Zaista mi je veliko zadovoljstvo kada u studiju Vrnjačke televizije mogu da pozdravim uspešne mlade sportiste iz Vrnjačke Banje koji imaju izuzetnu karijeru. Draga gošća naše promenade, mlada Vrnjačanka Nina Josifović, reprezentativka Srbije u vaterpolu, jedna od najboljih vaterpolitkinja u naše zemlje. Nina, do toga bi za početak klubsku karijeru, jedan lep iskorak u tvojoj klubskoj karijeri. Svakako, da. Posle Crvene zvezde prešla si u klub iz Barcelone, Barceloneta. I interesuje me sam početak, kako je došlo do tog kontakta, kako si prihvaćena i kakva je liga u Španiji, da li si se snašla? Posle Crvene zvezde poziv sam dobila od Mirka Blaževića, on je pomoćni trener muškog tima Barcelonete, ali naš čovek. Barceloneta kao muški tim ima jako veliku istoriju i najbolji su u Španiji. Ženski tim je od skora otvoren i žele da se približe muškarcima i da dostignu njihov uspeh. Tako da prihvaćena sam odlično. Mali problem je što engleski ne pričaju toliko dobro, ali ja učim španski zbog toga. Dobro. Treninzi su fantastični, uslovi neverovatni. Treniramo i na otvorenom i na zatvorenom bazenu tokom cele godine. Teretana imamo posebno kondicionog treninga, posebno trenera za plivanje, posebno za vaterpolo. Tako da je sve na nivou. Kvalitet lige? Kvalitet lige, španska liga poput Mađarske, Ruske je jedna od najboljih u svetu. Kažu da je Barcelona jedan od najlepših gradova, može i najlepših grada u Evropi. Da li si stigla da obiđeš i si upoznala te grad? I meni interesuje kao čovjek koji voli fudbal, da li si bila na Camp Nou? Jesam, na Camp Nou, da, i gledala sam Barceloninu utakmicu, tako da jesam. Gledala sam i košarkaške utakmice. A grad fenomenalan? Grad je fenomenalan, da. Si upoznala grad? Pa jesam, centar najviše, ali trudim se. Znamo koliko voliš da igraš za reprezentaciju i znamo da si igrala i povređena protiv Rusije, ti si igrala, znači to ti je pravo zadovoljstvo igrati za svoju zemlju. Bilo je evropsko prvenstvo, mislim da nismo baš najbolje prošli, ali to je možda sad realan odnos. Pa to je neki realan odnos, mi smo na sredini, bile smo 9. Osvojili smo 9. mesto protiv Izraela na peterce, prošlo je kako je prošlo. Utakmice su bile svakako teške, naš tim je jedan od najmlađih, tako da smo zadovoljni plasmanom. U seniorskoj kategoriji tu smo za sada, jer je dosta ženski vaterpolo u Srbiji nije toliko popularan i dosta je mladih igrača, ali dobro, vidjet ćemo u budućnosti kako će biti. Interesuje me ovdje kada dođeš u Vrnjačku Banju, uvek voliš da dođeš u tvoj matični klub. Da, naravno. To ti je pravo zadovoljstvo da posjetiš i drugove, ali i trenere koji su da. Da, i trenere, naravno, da im se zahvalim, kao i roditeljima na svemu što su mi omogućili. Tako da, volim kada dođem ovde da odem do bazena, malo otplivam i... Nova godina, nova iskušenja. Šta čeka našu reprezentaciju, naravno i tebe kao jednog od najboljih igrača? U julu imamo univerzijadu u Napolju, u Italiji, a kasnije imamo kvalifikacije za evropsko prvenstvo koje je 2020. godine. Hoće da prođemo? Ja se nadam da hoćemo. Mislim, imamo velike šanse za to.